Ovdje će da ga stavimo. Hajde pijemo sad. Evo, nikako mi nekak leti, bolestan sam sad. Daj, daj, daj.
Zdravočak sam. Zdravo. Evo, nije loše. Sve vraći, evo ti. Nema šanse. Ako će ti pozdraviti, znači da sunce ovdje sam. Kako je 20. august 2013. Prošlo već 6 godina, kako se desila tragedija. Danas smo se ponovo kupili da odamo poštu mome sinu, našem drugu, našem bajkeru. Ja sam stvarno dirnut sa strane njegovih drugova, sa strane bajkera koji su, kao i ovih godina, ostavili svoje radne mesta i došli da odaju poštu. Ovih ranih godina ja sam pred svaki skup pozivao. Razgovarali smo o skupu. Ove godine sam napravio izuzetak da kao da se ništa nije desilo. Međutim, veoma sam dirnut kada su u mene počeli da zovu i da pitaju: gospodine Smiljkoviću,
Čika Slaviša, jer sutra isto vreme kao i prošle godine. I ja stvarno ovim ljudima mogu da poželim sve najlepše, da ih sreća čuva na putu koji im stvarno potrebna. Jer za sve ovih 6 godina, koliko je prošlo, ja sam video mnogo toga što je ne samo meni, nego i što je drugima uzdrmano srce. Jer bajkeri mnogo stradaju. Današnji dan je veoma težak za mene, za moju porodicu, ali isto težak i za Borkove drugove. Jer svi oni znaju ko je bio Borko i kako su se družili. Jer ja osjećam da je Borko sa nama, osjećam da je Borko uvijek bio sa nama, sa mnom. Jer nema dana kako ja ne mislim o njemu ili kako mi neki posao i neki delo ne bi podelio sa njim. Ja sam Marko, Borkov drug. Evo 6 godina se navršilo od kad je Borko tragično nastradao. 6 godina kako se okupljamo na ovom mestu i 6 godina su velike za nas. Svake godine na ovom mestu mi održavamo tradicionalno memorialni skup Borko Smiljković. On nije sa nama, ali živi sa nama i u našim srcima i dok sve mi živimo, živeće i on. Ja sam Boba Borkov drug. Danas smo se okupili ovde da bi odali poštu Borku. Tolike godine su prošle, a Borko i dalje živi u našim srcima i živeće zauvek. Meni je danas velika čast da najavim našeg druga iz odeljenja, Vladimira Vukomanovića, zvanog Putin, koji nije bio, da kažem, naš aktivan drugar i tako dalje, ali je bio tu, bio je svedok, što je najbitnije, on je nas razumeo, pratio, zna i neke naše tajne, i što je najbitnije, on to sve ume da kaže, ali na način kakav bi ljudi, da kažem, trebali možda najbolje da razumeju, mnogo više nego kad mi kažemo. Evo, izvolite. Prilično je teško govoriti o Borku sada, posle nekoliko godina, a kako Aleksandar to voli da kaže veoma često, o poštenim i dobrim ljudima veoma malo može da se kaže. Borko je bio dobar drug, onima kojima je bio drug, i bio je pošten čovek. Ja se sećam samo 2 trenutka koja su vezana za njega, a jedan od njih je svakako taj u kome mi je došla vest o njegovoj smrti i o načinu na koji se taj život okončao. I veoma često posle tog trenutka, posle sa tim saznanjem, pitao sam se u stvari zašto se to sve dešava, kao što se i svi mi često pitamo i kao što se pitaju verovatno i njegovi najbliži sve ove godine. Konačnog odgovora tu nema i ni ja sam ga nisam našao. 20. avgust je za celu porodicu jako, jako stresan datum, jer smo izgubili jedno drago biće. Ja sam Borku tetka, njegova majka, moja rođena sestra, i dan danas živi u suzama, ne prihvata stvarnost i uz nju smo svi, uz oca, uz Bojanu, njegovu rođenu sestru. To su trenuci i reči kojima se ne može opisati njihova tuga i tugu koju nosimo svi. Njegov deda nije uspeo da podnese to. To mu je unuk prvenac i to ga je dokrajičilo. Ali Boki, jednostavno ne prihvatamo da ga nema, i zeleni ninđe kad se pojavi, uvek nam je neka nada u srcu da je to on i da je taj prokleti datum jedan ružan san, ali pokušavamo na neki način da održimo među svima nama jednu lepu uspomenu na jednog dečka koji je bio lep kao lutka, jedan Dasa Baja, pred kojim je taj bio život. Apelujem na sve bajkere da vode računa o vožnji. Moj suprug je bajker. Da poštuju pravila, ograničenja, opremu.
i da prvenstveno misle na sebe i na svoju porodicu. Hvala. Ove godine smo se okupili ovde. Ovde su i prisutni motori, bajkeri. Mi svi vozimo, i ja lično i rodbinski sam vezan za Borka. Uvek bude teško, ovaj dan uvek bude težak. Izuzetan momak bio. Jako dobar bajker, dobar drugar. Stvarno momak na mesto. Što što se desilo, desilo se, da se ispravi ne može. On je izgubio život, jako mlad, zaista, što narod kaže, ono, baš greota, stari ljudi kažu. Treba da živi i da tek proživi svoj život. Mi imamo često situaciju u saobraćaju, pogotovo su motociklisti ugroženi, i ja isto, obzirom da imam motocikl i dosta kilometra prelazim, da jednostavno oduzimanje prvenstva bočnog puta je često, loše podešeni retrovizori i slične situacije, tako da uvek bude kočenja, nezgodnih situacija. Nemamo baš ni dovoljno razvijenu kulturu u saobraćaju da se obrati pažnja na motorcikl. Ja se nadam da će u narednim godinama to stanje malo da se popravi. Neki rezultati pokazuju da se popravlja, ali dalje imamo mnogo loših informacija i nesrećnih informacija. Evo i pre neki dan je jedan naš kolega poginuo zbog neosvetljene traktorske prikolice. Tako da ovom prilikom uvek i svake godine koristim priliku, u stvari, da apelujem na sve ljude koji ovo gledaju da uvek dobro obrate pažnju kada se priključuju sa sporednog na glavni put, kada pretiču i tako dalje, a na bajkere takođe da oprezno voze i da brinu i o sebi i o drugima. Članovi motokluba Čarapani i ove godine na memorijalnom skupu Borko Smiljković. Možete da kažete nešto više o Borku i o sećanju na njega? Pa evo, kao i svake godine, i ove smo došli u čast našeg brata, druga, prijatelja Borka, da obeležavamo taj dan, tu godišnicu. Mnogo bolje je bilo lepo da sad vozimo svi zajedno i družimo, kad je već takva situacija. Ipak ovo je samo jedno poštovanje, jedan znak da ga nismo zaboravili, da nikad ga nećemo zaboraviti. A i u drugu ruku jednu ovako da se pokaže drugim ljudima da mora više da se vodi računa o čuvanju naših života, znači kako mi sami, tako i drugi ljudi koji su na putevima, što je i veliki problem danas voziti moto, znači ne što se tiče nas, već što se tiče drugih učesnika u saobraćaju. Ali eto, kažem, ono što je do nas, mi smo ovde da pokažemo i tu našu plemenitost koju imaju motociklisti i bajkeri prema svojim braći ljudima, da nema zaborava i da eto, da se vodi više računa u vožnju i saobraćaju. Da li ste poznavali Borka i šta za vas znače ovakvi skupovi? Ja lično Borka nisam poznavao. Skupo je trebao već, kako se tako nešto desilo, treba onda stvarno da se svi skupimo i da to ispoštujemo i ispratimo. Bajkeri su poznati po solidarnosti. Da, to jeste. To su poznati po toj solidarnosti. I žalostno što se ovako nešto dešava i što se i dalje dešava. I toga treba mnogo da se pazi i kako se vozi i šta se radi. I treba među svim klubovima da se ima neko međusobno poštovanje i pomoć. Poštovanje i pomoć, da. Tako nešto, to je to. Recite samo iz kog motokluba, član ste kog motokluba i da li ste poznavali Borka i par rečenja. Ja dolazim ispred motocentra Gajić firme. Poznao sam Borka lično. Vozili smo se i stvarno mi je žao što eto, to se desilo, šta se desilo i nije s nama. Družimo se. To je to stvarno. Vi ste bajker kog motokluba i par reče Borka? Iz Varvarina, inače motokluba Soul Bikers.
Nisam lično poznao Borka, ali sam izviđao par puta se sreli. Bođem duže godina i stvarno mi žao što se ovako nešto desilo. Kako i šta je god. Nadam se da će ovo biti pouka i drugima kad budu vidjeli ovu emisiju. Da se ta vožnja malo stabilizuje, da se nađe, ne znam, spusti loptu, ono što kažu malo, pogotovo nas omladine. Šta da kažem drugo. Drago mi što sam došao da se odazovem prvi put ovde. Doću naredne godine ako budem ovde. To je to. Iz kog motokluba dolazite, koji put i nešto više o ovakvom okupljanju? Ja sam iz Rovina isto, bio sam nekada predsjednik kluba Soul Biker, to sam sad funkciju predao drugima. Šta da kažem, dan za danom, nedelja za nedeljom, mesec za mesec, godina za godinom prolazi. Nažalost, ponavljam se još jednom, pusta mladost, nerazmišljenje, ali eto, dešava se. Nikad se ne zna šta nas čeka na put, sve nas ovde, pa i kao pešaka ili kao biciklistu i motociklistu. Prema tome, šta da kažem, stvarno mi je žao još jednom, ovo je najmanje što sam mogao da učinim, da dođem, da se odazovem i na neku ruku, šta znam, dam utehu ovim ljudima ovde što su članovi porodice ili porodici uopšte. Zahvaljujem se. Šesta godina kako Borko nije sa nama, vi ste ovde više. Svake godine. Pa to se zna, to je cena plaćena brzine. Svi mi znamo što sedam na dva točka da to je naše. Svi smo svesni kad sednemo šta nas čeka, svakom to može se desi, meni, to kažu sad u povratku, to može da se desi, svakom od nas. To je sastavni deo života. Vaš motiv dolaska? Poznao sam Borka, dolazim ovde svake godine. Iz poštovanja, opet. Kakav je bio Borko? Pa Borko je bio, opet, dobar dečko. Nisam ga nešto mnogo znao, ali... Drugovi po motoru. Ja sam poznao dosta dobro Borka. Ovo je šesta godina već kako je on nastradao. Velika tuga i nesreća, nažalost, se tako nešto desilo. To je bila jedna nepažnja. Ali neću mnogo o tome da govorim, jer i samo mi je mnogo teško, jer bio sam prisutan svemu u tome kad se to desilo. Borko inače je bio veliki drug, velikog srca, koji je uvek bio spreman da pretrči i da pomogne šta god je trebalo i koliko god je trebalo i koliko god je on mogao. A dao je više nego što je mogao. Velika je tuga, znači, za njim i sa moje strane i sa strane njegove porodice. Stvarno nemam reći, znači. I članovi motokluba Stari jahači iz Trstenika su ovde. Da, došli smo da odamo poštu jednom mladom dečaku koji je nesretno izgubio život. I eto, to je već postala tradicija da svake godine se skupe ljudi koji voze motore i koji imaju poštovanja prema preminulom. Da li je ovo skup koji opominje i šalje poruku? U svakom slučaju. Svi mladi ljudi koji sedaju na motore, prvo treba da znaju da su učesnici u saobraćaju i da su mnogo ranjiviji nego svi ostali učesnici koji su na četiri točka i život je najbitniji na prvom mestu. Tako da je ovo veliko upozorenje za sve mlade ljude, ali šta da se radi? Bolje da se nije ovako završilo, ali šta da radimo? Vaš motiv dolaska, Stari jahači, motoklub, ali ipak ste mladi. Kakva je poruka mladim vozačima? Pa, poruka mladim vozačima je da budu više oprezniji. Šta da kažem, da ne luduju, što se kaže, jer dosta brzo i oštro voze. Tako da, šta znam, svako ima svoje neke, kako da kažem, ba da, maniru vožnji, neko vozi sporo, neko vozi brzo i tako. Inače, dolazim već godinama ovde na ovaj memorandni skup da podržim taj skup, da sećanje na Borka da bude. Tako da, to je to što mogu reći. Borkov drug, dan sećanja na njega, pa reči. Kao i svake godine, došli smo da podržimo ovaj motoskup.
To je nešto najmanje što možemo da uradimo za njega. Žalost jeste, desilo se. Šta reći? Drugarstvo ne zaboravlja se nikad. Bio je veliki čovjek. Može. Borko sa nama nije već 6 godina. Vi ste drugi put na ovom memorialnom skupu. Recite nešto više o svom motoklubu i odakle dolazite. To je ruski motoklub, znači glavno predstavništvo je u Moskvi. Imamo podružnicu ovdje u Srbiji i u ostalim zemljama ovdje na Balkanu. Makedonija, Bugarska i Rumunija. Ovdje smo da bi ispoštovali Borka pokojnog, da apelujemo na vozače vozila, da nije teško pogledati u retrovizor, dati žmigavac i tako nama spasiti život. Šta još da kažem? Koliko ovakvi memorialni skupovi znači i samim bajkerima i porodicama poginulih u ovakvim situacijama? Kako na motoskupovima gde dolazimo, gde se družimo, gde se šalimo, tako moramo da ispoštujemo i ovakve okupljenja i da odamo počast mladim momcima koji su eto tragično izgubili život zbog nečije nepažnje. Pored prijatelja, bajkera i rođaci, naravno, danas na ovom skupu kojim se sećamo našeg Borka, vi ste njegov brat i verovatno puno toga imate da kažete o njemu. Da, mogu reći Borku sve najlepše. Čestan je predstavnik automotosportskog kluba Race Speed iz Kraljeva koji se bavi profesionalnom organizacijom i takmičenjem u automobilizmu. I otac je dao podršku motorđijama. Da kažem da su automobilisti i motorđiji jedno, da smo svi u istom košu, da se svi isto vrtimo, svi smo u istoj opasnosti i tako. Inače, o Borku mogu reći sve najbolje i da mi je veoma žao što je jedan mladi život izgubljen na jedan banalan način. Eto, toliko. Borkovi drugovi, danas sa nama, predstavi se i par reći o Borku, a i o ovakvom jednom skupu kojim se sećamo na njega. Ja sam Bajić Blagoje. Svake godine, evo, kao što vidite, skupljamo se 20. avgusta da odamo počast našem drugaru Borku. Ja nemam puno toga da kažem. Sve što sam imao, rekao sam. Retki su samo pregorne prirode koje idu na svoju štetu da bi drugima pomogle. A takav je baš bio naš Borko. I nadam se da ćemo se sledeće godine ovog datuma skupiti u još većem broju i svake naredne godine. Hvala. Prvo ćeš ti željeno, da. Iako već 6. godinu za redom se okupljamo, Borko nije sa nama fizički, ali duhom svakako da jeste. To se vidi po vama i svakako da drugarstvo kroz vas živi. Da, naravno. Ja, iako nisam član i nisam bajker, imam samo reči hvale za Borka. On je bio divan dečkom i sećanje na njega nikad neće da se ugasi. Ja sam poznavao Borka vrlo malo. Bio je dobar dečko. Vole motore. To je to. Volim ja, kao i on isto. Ja sam isto poznao Borka, onako malo smo se i družili. Bio sam malo mlađi od njega, ali isto vozi motor. I nadam se da nikad neće da ga zbrojimo. Evo ja ću sad da kažem. Pa evo ja, da se nadovežem na ovu priču, ja sam poznavao Borka dosta dobro. Družili smo se i Borko mi je bio jedan od najboljih drugova. Za Borka mogu reći samo reči hvale, jer je on bio kao osoba pravi čovek. Šteta što je otišao tako mlad, žao nam je i evo 6. godina kako se okupljamo na današnji dan da odamo počast, da u znak zahvalnosti na njegovoj dobroti i prema njemu okupljamo se da reči utehe damo jedni drugima, jer je on zaslužio sve to. On je znao da bude izuzetno korektan i prema mladom i prema starom
i jedino šta reći u ovim teškim trenucima za Borka, to je reći reči hvale. Hvala što si bio sa nama i hvala što si nam ulepšao život dok si bio sa nama. Hvala ti, Borko. 20. avgust, dan na koji smo izgubili Borka, ali on i danas živi. Drugarstvo ne umire nikad. Naravno, drugarstvo nikad ne umire. Nažalost je tako. Pred 6 godina na ovaj dan smo izgubili jednog velikog druga, brata. Borko je pre svega bio jedan veliki čovjek, veliki borac. Ne znam šta da kažem. Velika je žalost što je nastradao tako, mlad dečko. Bio je radan, vredan. Stvarno velika žalost. Ja moram da se zahvalim svima koji se danas odazvali memorijalnom skupu, koji su ovako lepo pričali i koji svojim prisustvom podstiču da se sećamo na Borka i da utičemo na sve da ovakvih memorijalnih skupova ne bude. Mi ćemo sad upalimo motore i da odemo u Borku u večnu kuću. I da mu odamo počast. Hvala svima koji su danas došli ovde. Jer za mene su to veliki ljudi. Hvala puno.